sam malo vidjela, kažem, to je visoki uvod. I onako prošli put kad smo pričali, ja sam bilo na meni da ja pričam sat vremena, pa sam jedan trafič i rekao da sam vam pokažem koji nisam stigao prošli put, pa sam posao da radimo ovom periku. Tema ovoga što ja vam pričam je zašto učite da programirate. I u tom godinu sam vam puštio onaj klip da imate, da kažem, vodeće ljudi u IT industriji. Znači čovjek koji je napravio Microsoft operativni sistem, koji je napravio Facebook i još druge stvari, koji vam kaže kako danas, ono što je nekada bilo da učite da čitate, to je danas da učite da programirate. I ajde da vam to ovako, to je kratki teorijski uvod, da imamo kada je prvo čelo programiranje i ko je bio prvi programer. Sada vratno neko sve slušali znaju da ko je bio prvi programer. Žena, to je žensko, kako se zvala? Ada. Ada Busta Weil ili drugačije poznata kao Ada Lovelace. I to je ona gospođa ovdje skroz. I koje godine ona živa da je kada se programirala? Jeste. Jer postoje tad kompjuter? I jeste i nije. Jeste kako, a nije kako. Ali mašinski. Mašine. I jeste, ali nisu čak i postojali. Znači, Ada Busta je programirala na nepostojeći kompjuter. Šta to tačno znači? Ona je sarađivala sa jednim čovjekom koji se zvao Charles Babbage, koji je imao ideju kako kompjuter treba da izgleda. Onda je napisao neki veliki projekat, rekao, ok, meni treba veliki hangar, to će biti ogromne mašinske elementi, mašine, šta ja znam, poslao taj projekat, rekao, treba mi 40 miliona dolara, to je funti, što je tada bilo mnogo više nego danas. I onda su vidjeli tamo ministarstvo u Engleskoj, rekli su, mislim, normalno, mislim, ko će dati dao logike pare. I naravno, 150 godina kasnije vidi se da on zapravo išao mnogo ispred svog vremena. Kao što je on išao ispred svog vremena, tako i Ada išao ispred svog vremena.